Fudbalski klub Radnički odlukom rukovodstva odlučio je da veću pažnju posveti mlađim kategorijama igrača. Dečaci rođeni 2006. i 2007. godine treniraju sa Bratislavom Mitrovićem i Stefanom Ćirićem. Predsjednik kluba Zoran Nikolić istakao je da je cilj Radničkog graditi dobru osnovu i negovati fudbalsku školu. Videli ste da smo, kada su omladinci u pitanju, zadnjih nekoliko godina imali probleme, ali nismo imali dovoljno niti kvalitetnih fudbalera, a pogotovo dece iz Pirota. Koja je onda svrha tog takmičenja, pogotovo za mladince, ako nemamo našu decu i na kraju krajeva, kažem, ako se ovde ove deca ne afirmišu iz Pirota. Preko 40 dece ovde koje rade i koje treniraju, ima još mlađih, ima od 2009. znači praktično, odnosno od 2008. do 2010. godište i tamo imamo 30-ak ili 40 dece. Ono što sada evo hoćemo da uradimo, to je kupovina opreme za ove najmlađe, premda je tu još uvijek problem što i oni nisu sigurni kojim će sportom da se bave. Znači danas je to fudbal, sutra nešto drugo, ali kažem jednostavno mi ćemo pokušati da kroz kupovinu opreme, da kroz kvalitetan rad, evo kao što vidite ovde imamo dva trenera koji rade s ovim selekcijama, znači vratno ćemo pokušati da nađemo još neka rešenja kada su treneri mlađe kategorije u pitanju, hoćemo da napravimo manje grupe da bi taj rad bio kvalitetniji. Ivan Đunić, koordinator rada svih selekcija Radničkog, ocenjuje da deca imaju odlične uslove za rad, a akcenat je na tome da je Pirot fudbalski grad sa odličnim terenima i kadrovima. Sa ovom generacijom hoćemo da idemo za Paraćin 24. avgusta. Pokušat ćemo da odimo na neki međunarodni turnir tamo da igramo. Mi smo ovu generaciju vodili sada i u Bugarskoj na međunarodnom turniru gde su deca pokazala zavidan nivo kvaliteta. Međutim, vidimo da tu mora da bude još mnogo više rada, mnogo više napretka. Sa selekcijama 2008. do 2010. gde imamo isto toliki broj dece, možda čak i više, Rade Manić, gde smo mi mnogo dobili sa njim, sa njegovim imenom smo dobili praktično. Njemu sada pomaže u radu Bratislav Savić, pošto on nije bio jednu godinu dana u Pirotu. Čim je došao, mi smo ga angažovali sada i u tim selekcijama rade dva trenera. Nismo mogli da počnemo od ozgo. Mi smo morali da napravimo neku bazu i evo kao što vidite sami, to je jedna baza od koje mi očekujemo da u nekom narednom periodu dobijemo iz kvantiteta i kvaliteta. Prvotimci Radničkog neće sutra igrati u Slivnici protiv Slivničkih Geroja, već će snage odmeriti sa Radanom u Lebanu. Odlukom Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, Fudbalski klub Radnički biće domaćin konferencije klubova Srpske lige Grupa Istok. Na skupu će biti izvučeni parovi za predstojeću sezonu. Konferencija će biti održana u ponedeljak 6. avgusta u Velikoj sali gradske uprave u 18 sati.